Do sada je naša ekipa vozila čitav niz rasnih sportskih automobila, neke malo slabije, neke malo snažnije, ali smo uvek u prvi plan stavljali ponašanje u krivinama, balans pri nagloj, brzoj promeni pravca, uzastopnim promenama pravca. I upravo danas, ovde u Centru Navag, sa nama je automobil koji na tom planu obećava izuzetno mnogo. Ovo je novi Megane RS. Videli ste da smo ga vozili na svetskoj premijeri pre više meseci, ali je sada prvi put došao na našu stazu, u naše dvorište, da pokaže da li njegov motor od 1800 kubika i 280 konja, mehanička blokada prednjeg diferencijala i upravljanje na sva četiri točka zaista mogu da daju ono što Renault obećava, jer oni kažu da je auto zgodan za svakodnevnu vožnju, ali je izrazito sposoban na ovakvim tehničkim stazama kako je naš. Mi ćemo ovde danas, naravno, izmeriti koliko je Megane RS zaista brz. Upravo motor je najbolji primer koliko se Megane promenio. Ista snaga, ali umesto 2000, samo 1800 kubika. Sve ovde nekako u znaku visoke tehnologije, više nego kod prethodnih prilično brutalnih modela. Čak i spoljni izgled, makoliko nam se dopadao, ne odiše previše oštrinom, kao što je recimo kod Civica Type R. Kod jednog sportskog automobila svakako nije važno koliko ima prostor na zadnjoj klupi i koliki mu je prtljažnik. Ovde ipak možemo da potvrdimo da je sve potpuno isto kao kod standardnih Megana sa petora vrata. To znači da ćete moći sa svojom porodicom ipak da uživate u putovanjima. Ovde sa mesta vozača više manje je sve isto kao u običnom Megane, što nije baš neka naročito dobra vest. Cela prednja konzola nema nikakve razlike. Ono što je promenjen je se volan, koji je malo masivniji. Ovde ima ovu oznaku za centralni položaj točkova. Promenjene su pedale, ručice menjača i naravno promenjene su sedišta. Kao što vidite, sportske kadice lepo izgledaju. Ono što je takođe lepa vest je su ove bočne potpore koje nisu previše tvrde, tako da auto može se koristiti za svakodnevnu vožnju i nisu previše uske, tako da i malo gabaritniji mogu ovde lepo da se smeste i da im bude udobno za nas ostale. Pa te bočne potpore ne obećavaju baš naročitu potporu u krivinama. Vidjet ćemo kako će to se pokaže tokom vožnje po stazi. A kada smo već kod vožnje po stazi, evo nečega što je takođe specifičnost Megana, RS, ali moramo za to startuje motor. Kada kroz ove menije ovde koji su već poznati sa običajnom Megana, odaberete Multisense i promenite način rada cijelog automobila. Postoji jedan mod koji se zove Race, dakle to je novi režim rada. On tada isključuje elektronsku kontrolu stabilnosti, oslobađa ceo automobil, dakle menja postavke i motora, i pedale gasa, i upravljača, i oslanja, dakle apsolutno kompletno drugi auto. Menja se i zvuk, evo da čujete. Kada pustite gas, ima ono izraženo pucanje, što je vrlo zabavno. Ne naravno korisno, ali svakako zabavno. A ovde postoji još jedna stvar. Zajedno sa tim race modom, ako kroz meni odaberete aplikacije, postoji jedna nova aplikacija koja se zove RS Monitor, evo je ovde, i kroz nju možete da ispratite bukvalno sve podatke u svom automobilu. Pogledajte, položaj pedale gasa, pritisak na kočnice, ovde imate kretanje obrotnog momenta i snage motora, ugao upravljača, mnogo, mnogo toga drugog, čak i štopericu, merite sebi vremena po krugu, ali je sve vrlo sitno, nepregledno i kada vozite nema šanse tu nešto da vidite. Ovo će na kraju ostati samo zabava za suvozača, a ne korisna podatak za vozača. Mada, ako ubacite ovde memorijsku karticu, on će zabeležiti te podatke, moćete možda posle da ih analizirati, ali pitanje koliko je to važno. U svakom slučaju, ovo je automobil koji je namenjen vožnji, uživanju i ja mislim da je vreme da krenemo na vožnju. Iako se možda ne osjeća iz prve, lepo je znati da je trak prednjih točkova proširen za 60, a zadnjih za 4 mm. Lepo je znati i da pozadi imate pravi difuzor vazduha ispod cele zadnje osovine, koji poboljšava aerodinamičko prijanjenje na visokim brzinama. Više nego očigledno da je Megane precizan u krivinama i da ulazi, ubacuje se praktično u zaokret svom silinom, dakle nemate nikakvih problema da budete i grublji prema njemu. Deo zasloga za to ima sistem upravljanja sva četiri točka koji pri manjim brzinama, pri manje od 50, zakreće točkove na suprotne strane i tako smanjuje ugao zaokreta, a pri većim brzinama, race režimu je to preko 100, zakreće točkove na istoj strani i daje vam dodatnu stabilnost u zaokretu. Međutim, kad smo već kod zaokreta, ono što nama smeta jeste što ne možete na kočnici dovoljno da zakrenete sam auto. Jer na ulazu u krivinu, ako ostanete malo duže na kočnici, vi dobijete zanošenje zadnjeg dela i kontrolišete tačno ugao pod kojom idete u krivinu. To ovde, zbog sistema upravljanja sva četiri točka,
nije moguće. Tako da Megane zapravo traži vožnju kao u kompjuterskoj igrici. Volan, gas i to je to. Drago nam je da Megane nije potpuno poklekao pred modernom tehnologijom, pa je ručna, klasična ručna, a ne električna i onda možete da se poigrate sa automobilom onako kako bi trebalo. Sreća i menjač je ručni, sa 6 stepeni prenosa, pa je dobar provod zagarantovan. Istina, u ponudi postoji i automatik sa dvostrukim kvačilom, ali to je neka druga vrsta vožnje. Dodatno na sve ovo, ovaj naš primjerak ima i poseban paket koji se naziva Coupe. To je nešto tvrđa i dosta preciznija šasija, a u istom paketu dobija se i mehanička blokada prednjeg diferencijala. Činjenica da imate mehaničku blokadu prednjeg diferencijala znači da na izlazu iz krivine smete budete mnogo ranije na gasu nego kod drugih modela sa prednjim pogonom i jako mnogo snage i bit ćete sigurni da vam točak sa unutrašnje strane zaokreta, onaj koji je praktično rasterećen, neće proklizavati, odnosno da svu snagu koju imate nećete rasipati uludo. Ipak rasipanje snage je teško izbjeći kada je svih 280 konja upućeno samo na prednje točkove. Zato u merenju ubrzanja do 100 na sat nikako nismo uspjeli da postignemo fabrički podatak od 5,8 sekundi i sprint do 400 metara za 14 sekundi. Maksimalnu brzinu od 255 km na čas nismo ni probali da proverimo, jer je pred nama nešto mnogo zanimljivije. Dakle, to je Megane RS na stazi, ali da bi ovaj test bio kompletan, imamo i jednog specijalnog gosta. To je Clio RS, dakle dva sportska Renaulta u poređenju na pisti. A da bi bio test još kompletniji, sa nama je jedan još specijalni gost, Miroslav Zrnčević, test vozač kompanije Rimac, dakle neko u čije se znanje ne sumnja. Miroslave, dovezu si auto koji je malo slabiji, ali i tehnički drugačiji. Šta ti misliš, kako će biti poređenje? Pa, bit će zanimljivo zato što Clio je 60 konja slabiji, ali radi se i jedan drugi auto ima kup ovjes, a i Clio je 200 kg lakši. A i Clio ima jedan nas u rukavu, a to je Krapovićev auspuh. Zvučat će bolje ako ništa drugo? Pa ako ništa drugo, bar će biti teatralno. Razlika je i u menjaču. Evo, ručni menjač, a ovdje je automatik. Tako je, ovdje je DC menjač koji ima u principu pedalice na upravljaču. Dakle, tebi je danas malo lakši posao, nećeš morati da se mučiš kao ja. Ja danas ne moram toliko plesati, ali sam uzeo tihotapke jer sam u prednosti sporiji, odnosno imam slabiji auto, pa ćemo vidjeti. Dakle, brži od mene na stazi, u njegovo znanje ko što rekao se ne sumnja, ali mu zato dajemo spori auto. A ja dobijam brži auto pa da vidimo da li tu postoji neki balans. Idemo, ajmo ko je brži. Sredno. Ručni menjač protiv dvostrukog kvačila. 280 protiv 220 konja. Upravljanje na zadnjoj osovini protiv fiksnih zadnjih točkova. Novinar protiv profesionalnog vozača. Ali uz sve razlike postoji i jedna sličnost. Još jedna stvar koju ova dva automobila imaju su hidraulični bump stopovi, odnosno dio u amortizerima koji nije gumeni kao u klasičnim amortizerima, nego je hidraulični. O čemu se zapravo radi? Kada doletite na nekakav zavoj koji je grbav, koji ima puno hupsera i u tom zavoju pogodite grabu kad je auto već nakipan, odnosno kad je auto već napet u zavoju, amortizer će zviznut u svoj kraj i osjetit ćete to na muldi, to će destabilizirati auto jer ćete smanjiti pritisak na podlogu. Ne na ovim automobilima, na ovim automobilima je slučaj da će ti hidraulički bump stopovi popiti taj udarac i auto će ostati mirano za ovaj. To imaju jedan i drugi auto. Na kraju praktično svakog pravca Megane ima brzinu veću od 7 do 10 km na čas. U krivinama razlika je nešto manja, ali i dalje značajna. Koliko Megane prednosti donosi upravljanje na sva četiri točka vidi se u sporom delu staze, gde na temenima krivina Clio postiže 52 do 55, a Megane 60 km na čas. I na kraju glavnog pravca razlika je više nego jasna. Megane 199, Clio 191 km na čas. Zato postignute vremena ne čude. Razlika je preko 3,5 sekunde. Dakle, ja sam na kraju ipak malo brži, auto mi je pomogao da nadomestim nedostatak znanja odnosno na tebe. Svaka čast, ali ja mislim da se sad ipak malo više gušta jer ovaj auto ima siroviji
ima akrapovića auspuh koji daje taj nekakav dodatni zvuk. Bolje zvuči, svakako. Tako je. I nema zakratnu osovinu koja ti u principu radi taj mrvicu umjeta nekakav dojam kad se voziš s autom. Ona je super za ostvarenje super rezultata, ali za nekakav gušt i nekakav feedback vozaču mislim da je opon. Zato nisam uspeo da ulazim u krivinu, lepo da postavim auto, lepo da zauzmem ugao, već on to radi umjesto mene. Kao igrica, ja skrenem i on uradi sve što treba. Trebalo bi ti dan, dva samo da se na to privikneš i onda bi mogao biti s tim još puno brži. Ovo je ipak po meni auto za mlađe vozače, jer će Clio ipak voziti mlađi vozači koji se trebaju naučiti nekim stvarima i auto je tu da te poduči tim nekim stvarima, a ovo je... A kad nauče, onda mogu da pređu na ovaj koji ima više svega, tako. Pa i tehnologije. Gospodska obiteljska jurilica. Hvala ti na gostovanju. Hvala tebi, čestitam. Idemo još neki krug da obiđemo. Tako je. Ajde, čao. Dakle, čuli ste, i Clio i Megane imaju svoje velike adute. Megane RS, kao što već dobro znate, vrlo poseban automobil, jer RS oznaka u svetu automobilske industrije stoji kao znak za veliko poštovanje.